Что пишем? Ты веришь? Не. Marija, izvodi taj pehar. Da, na tako drugi. Filipe, ono drugo? Ono drugo? Daj to. Idi nosim to tamo. Pazi, da ne padneš sad. Zbog krampona. A da. A Stefan jedini bajicu u kredu da upačke. Da, i mora da ga slika. A jes, Pedro. A jes. Enoga okreću majicu. Rekli su mu. E, slikan si, džabatin. Sad možda okrećeš koliko hoćeš. Opet je. Stefane, okreni majicu.